Mihajlo Jurasović je selektor Fudbalskog saveza Srbije za ove mlađe kategorije. Gledajući vas, nekako imam jedan utisak i jedno raspoloženje da je možda vama najlepše. Fudbal počinje odavde i Fudbalska Srbija, ja sam sad razgovarao i sa Tošićem, dobro je da se konačno okreće ovoj deci i da odavde imamo uvidu to šta imamo. Pa, već duži vremenski period se dosta radi na tome, stvarno. S obzirom na uslove, infrastrukturu, kakva je kod nas, ovo je danas prve posle vidi ovde da u Pirotu postoje odlični uslovi, mi to znamo. Zato smo organizali ovaj završni turnir za 2002. godište, za ovu godinu, gde su deca iz 10 okruga sa regionalne Srbije. Podeljena u šest ekipa. Gledao sam sada malo tamo i evo sad sam došao ovde, pošto gde sam dva terena, ne mogu svi da stignem, ali zaista ima dobre deca. Ima dobre dece, dobro je da se radi dobro i ono što me interesuje, u kojoj meri imate uvid u to kako se radi u klubovima? Ovako, mi od skoro, od prošle godine, instruktorska služba plus Saveza Srbije je podeljena na, odnosno reorganizovana, tako da, pored nas četiri regionalnih instruktora, postoje na svakom regionu i okruženi instruktori. Tako da je mnogo je lakše, mnogo je bolje i mnogo je bolji uvid u to šta se trenutno dešava po okruzima, a samim tim i u klubovima. U klubovima se radi, ljudi se trude da rade, međutim ima tu objektivno dosta problema s kojima bi trebali da se pozabavimo ozbiljno. Znači, od samih klubova, preko okruga, preko regionalnih saveza, pa i Fudbalskog saveza Srbije. Jer dešava se da u određenim sredinama jednostavno deca nemaju uslove da se bave fudbalom. E sad, neko bi rekao možda da i pre 20-30 godina je bilo tako, pa su igrali, međutim moramo da budemo svi svesni da se vremena dosta promenilo, da je fudbal otišao mnogo napred, da mi treba to da pratimo taj trend. Da, ali kako zadržati? Kako kad roditelj smatra da je njegovo dete Messi? Kako kad se pojavi menadžer koji želi da ga vodi. Okej, vi sve što je vezano za fudbal, vi znate kako je to u svim zemljama. Znači, prati dešavanja koje su u državi. Znate da je situacija vrlo teška, da se borimo da to bude sve bolje i bolje. Međutim, to fudbal prati dešavanje u društvu. Roditelji pritisnuti finansijskim problemima, realno, misle da će na taj način možda svom detetu ili sebi izbediti egzistenciju, međutim, verujte, to je velika, velika zabluda. Ja se trudim u svim razgovorima, u svim klubovima, u svim mogućim pričama da ljudima objasnim da je mnogo veća verovatnoća da kad dete sa 16 godina ode iz Pirota 17, ako već ne može da, ako već ekstra talentovan i prevazišao sredinu, da je velika šansa da tad i ozbiljan fudbal. Ovo sad, ovu decu koju gledate. Znači, mnogo je teško reći šta će biti sutra. Znači, bez obzira na sve, mi pravimo procenu, mi pravimo selekciju, oni će proći odavde još 10 nivoa da bi došli do selekcije Srbije. Još 10 nivoa. Ali mislim da što su manji, a odu negde manje, verovatno će da igra ozbiljan fudbal. Siguran sam u to. Zato su tu klubovi da ih sačuvaju do određenog nivoa, pa da tek onda se razmišlja o tome. A ovako uzmu ih velike klubovi, odvedu ih roditelji, klubovi ostanu bez nekog dinara koji bi trebali ili nešto simbolično, a uloži se mnogo u to. Nažalost, tako je. Nažalost, tako. Potpuno ste u pravu i ja iskreno se trudim da koliko god mogu tu decu, odnosno klubove s kojima pričam, uputim. Sami znate da Istočna Srbija uvek ima dosta talenata, uvek, međutim, sama infrastruktura, sami uslovi za rad, ljudi koji rade s tom decom, treba da žive od toga, treba se posvetiti tome, a u ovoj situaciji to nije ni malo lako.